I moja pesma za moju dušu, Srećko Krečar, pobednik. Slušam priče da me nigde nema, da sam propala u ženskom rodu. Živim svojih 5 minuta na krovu sveta svog. Znam i koga moja sreća voli, a svima praštam sve. Samo mi je stalo da me volim, do koga stalo mi je. Još sam ista, jača nego ikad, al se ne hvalim. Samo puštam da mi dižu cenu, jezicima zlim. Još sam ista, normalna u svemu, opušteni lik. U toj igri što se život zove, uvek pobednik.